skupštine Gračanice u 2024. godini. Na početku bih pozdravio sve prisutne goste, KFOR-a, OSCE-a i medija. Pre ove sednice održana je Odbor za politiku i finansije koji se složio sa predloženim dnevnim redom, tako da na današnjoj sednici imamo 6 tačaka. Prva tačka, usvajanje zapisnika sa 8. redovne sednice održane dana 26.12.2022. godine. Druga tačka, razmatranje i usvajanje izveštaja o radu opštinskog odbora za bezbednost zajednica za 2023. godinu na predlog Ljiljane Šubarić, predsednice opštine Gračanica. Treća tačka, razmatranje i usvajanje godišnjeg plana rada opštinskog odbora za bezbednost zajednica za 2024. godinu na predlog Ljiljane Šubarić, predsednice opštine Gračanica. Četvrta tačka, razmatranje i usvajanje godišnjeg izveštaja o radu odbora za javne službe za 2023. godinu na predlog Marka Arsića, predsedavajućeg odbora za javne službe. Peta tačka, razmatranje i usvajanje godišnjeg izveštaja o radu odbora za zajednice za 2023. godinu na predlog Aziza Kalamija, predsedavajućeg odbora za zajednice. Četvrta tačka, razmatranje. Da li se slažete sa predloženim dnevnim redom? Ko je za? Ima li neko protiv? Uzdržani? Konstatujem da je dnevni red jednoglasno usvojen. Prelazimo na prvu tačku, usvajanje zapisnika sa 8. redovne sednice održane dana 26.12.2022. godine. Kao što sam rekao, na Odboru za politiku i finansije, zbog tehničkih problema u samoj opštini, gde nismo bili u stanju da odštampamo dokumentaciju, i pored toga što je na vreme zakazano i spremljena dokumentacija je prevedena, tako da ste svi u elektronskom obliku dobili kako poziv, tako i sve papire za današnju sednicu. Imali ste mogućnost da to pregledate. Ima li neko nešto da doda? Zaključujem prvu tačku i stavljam na glasanje usvajanje zapisnika sa 8. redovne sednice održane dana 26.12.2022. godine. Ko je za? Ima li neko protiv? Uzdržani? Konstatujem da je prva tačka dnevnog reda usvajanje zapisnika sa 8. redovne sednice izglasana jednoglasno. Druga tačka, razmatranje usvajanje izveštaja o radu opštinskog odbora za bezbednost zajednice za 2023. godinu na predlog Ljiljane Šubarić, predsednice opštine Gračanica. Izvolite, u ime predsednice. Poštovani predsedniče Skupštine i svi odbornici i predsednici OSCE KFOR-a, dobro za sve. U ime predsednice opštine Gračanica, da se predstavim, sam Lidija Tomić, ja sam koordinator opštinskog odbora za bezbednost. Samo ću kratkim crtama, znači izveštaj je veoma kratak, imali smo 3 redovna opštinska odbora za bezbednost i 2 vanredna opštinska odbora za bezbednost. Znači, ta 5 odbora su se desne 19.1., 31.3., 8.6., i 10.10. Zadnji odbor za bezbednost je organizovan na inicijativu člana odbora za bezbednost Snežana Jovanović. Na prvoj redovnoj sednici opštinskog odbora za bezbednost predsednica je želela da kaže da Srpska pravoslavna nova godina je u 2023. organizovana kako treba, bez nikakvih incidenata. S time što situacija u Štrpcu koja se desila sa povređenim mladićom i detetom je imala loše uticaje i na našu opštinu, odnosno sve što se dešava na Kosovu ostavlja neke loše uticaje i na bezbednost u opštini Gračanica. To je bila ključna tema razgovora sa prve sednice. Takođe je Staviša Topić toga dana naveo da je opština Gračanica jedna od 4 opštine koje je OSCE odabrao za veoma dobru saradnju sa policijom i OSCE-om.
Takođe, na ostalim odborima kao drugi odbor, komandni policijski stanice, Bratislav Trajković je navodio svoje izveštaje, kako je trenutna bezbednostna situacija uopšte, koliko slučajeva je krađe bilo i ostalih situacija, gde je u prvom tromesečju prethodne godine bilo za 10% povećanje teških krađa u našoj opštini. S tim i ostali pratnični incidenti koji su se desili sa prvim tromesečnim godini, to je bila pucnja vojske škole u Ugljaru, paljenje zastave kod pružnog toka u Gručanici, gde su, gde je Bratislav Trajković naveo na odbor za bezbednost, da su tri mladića za taj incident kod pružnog toka za paljenje zastave bili u hapšeni i takođe u Ugljaru tri mladića su privedena dužnosti za takvičnog dela. Takođe, nakon toga smo imali izdešavanje još nekih incidenata kao tuča po kafićima, davanje alkoholnih pića, davanje alkoholnih substanaca, pića po kafićima maloletnim licima. O tome se takođe raspravljalo. Član opštinskog odbora za bezbednost Dežan Jovanović je u nekoliko navrata, u nekoliko saziva sastanaka navodila o problemima kamera, odnosno kamera koje su radile u selu Kišnici, gde takođe na tom sastanku koje je ona sazvala 10.10. Dala detaljno, vidjet ćete i sami, to je poslednji list, opisala detaljno gde je kako pomoću kamere nisu radile. Ja ne bih više uzimu vaše pitanje, mislim da ste sve nešto nema. Što tiče plana rada, samo bih želao da navedem za godinu. Plan rada je isto kao i 2020. To je naredna tačka koja ćemo postoje ove tačke. Hvala Lidija, samo možete i da ostane što tu pošledite. Ja otvaram diskusiju povedom ove tačke, obzirom da imamo predstavnike odbornike koji su u odboru za bezbednost, a i gospodin Azac Kardoman je u istom tom odboru. Ako imaju nešto da kažu, dodaju, mislim da izvešte mogu malo da kažem opšti, a ujedno da kažem i konkretni. Vi ste možda preterali sa detalje, da kažem, i niste trebali da gubite toliko vremena, ali mogli ste opštije da iznesete na zove ovaj stav opštine u vezi bezbednosti i generalno uopšte stav opštinskog odbora. Jer ispada da, a ono i jeste, da na sednici opštinskog odbora, govorim samo ja, pored predsednice koja, ali kažem, i silom i igrom slučaja, vodi, da kažem, i mora da vodi ovu tu sednicu, a ja sam tu dobrovoljno, isto kao i svi ostali članovi. I možda još da kažem po nekoj, naravno uvek je tu ovaj Tozić koji ima nerealne, moram da kažem, stavove, jer pored svih situacija koje su se desile na teritoriji opštine Gračanica, nebezbednih po ovo narod, nebitno da su Srbi, Albanci, Romi ili kogod, očito Srbi, on iznosio stavove da je bezbedna situacija. Znači, u neku ruku niste morali, vi ste mogli da pišete svaku sednicu šta smo mi, o čemu smo mi govorili, ali generalno kroz ovaj izveštaj ne može da se zaključi stav odbora, da li se odbor slaže sa tim, da li je bezbednosna situacija dobra, loša ili, da kažem, zadovoljavajuća kako ume policija u Gračanici da iznesi, stalno iznosi ovaj stav. I to je ono što je, da kažem, moglo iz svih onih i mojih stavova, da li je stav gradonačelnici ili nazovi nekog drugog. Ali ujedno i da se naglasi, da, pošto će ovaj izveštaj da bude javan, da postoji i osoba koja se suprostavlja tom stavu. Znači, i ima je i u tom odboru, ima je, da kažem, i u našem, da kažem, doduše svega jedna osoba u tom odboru, Slaviša Todić, a među odbornicima Dejan Jeftić. Znači,
sad Dejan Jeftić ovdje nije tema, ali Slaviša Todić mora da se pomene i mora da se zna ko ima stav da Srbi žive na teritoriji opštine Gračanica u miru i ko ima stav da komandir u policijskoj stanici Gračanica, Bratislav Tajković, radi fenomenalno svoj ovaj posao. Ti stavovi su zaista stojni za toga bukvalno od Todića, odnosno od nekog drugog naručeni da bi Todić izgovorio to i to je jako bitno. Jer imam prava, pošto sam član odbora i lokalnog za Kišnicu, lokalnog odbora za javnu bezbednost u Kišnici, Sušici i Vadovac od 2011. pa do danas, isto tako i član opštinskog odbora, imam prava da iznesem stav ko je taj Todić i da on nije merilo da iznosi, znači osoba koja ne može, nema prava. Zašto? Zato što je to osoba koja ni jedan projekat nije iznela, realizovala, inicirala pre toga, ni jedan. On je imao samo neke sastanke i eto, sastao se sa nekim i to je. Nije stvar u sastancima simboličnim, da se sastaje sa policajcima, da popiju kafu i ništa više od toga, nego da se konkretno učini nešto. I to je ono što fali u ovom izveštaju. Također, ima, kažem, ima puno detalja, moglo je sve kraći i manje. Nije ovo, da kažem, moja namera da kritikujem izveštaj, ali jeste namera moja da kažem da u izveštaju fale mnogo bitne informacije. Jer ako izveštaj počinje sa stavom da bezbednosna situacija kako u opštini Gračanica, tako i u svim opštinama, svećinskim srpskim stanovništvom je nestabilna, sastanak 19. januara, i to se provlači kroz svaku sedmicu, znači, i to se provlači. Ne treba davati prostora nekim tehničkim detaljima, da ima pola stranice, nazovi govora, šta tu, ovaj, kada radila kamera, kada nazovi nije radila, znači, mnogo je sve jednostavno. Isto tako, moja druga sugestija jeste da kada gradonačelnik, odnosno car, kaže da i govori o problemu da se zapalila zastava u sred Gračanice, ajde da kažemo, gotovo srpskog sela, živi Albanci u Gračanici, gde je spomenik kod kružnog toka Milošu Obeliću, takvu situaciju kritikuje ovde komandir, kritikuje radnike koji rade za 200-300 evra, nebitno ko u onoj prodavnici, i oni su za Boga duži da njemu prijave slučaj. Jer on ovde proziva ovu prodavnicu koja se nalazi na samom ovom tom kružnom toku. U vezi te prodavnice, komandir treba da se umeša kada dođe policija za privredni kriminal, zašto, ili finansijska policija, pa da li im oni pomognu, da li oni izdaju fiskalne račune ili ne. Na taj način treba da pominje tu prodavnicu. A ne da li su ti radnici prijavili slučaj. A svi znamo da 10 metra od te prodavnice, bukvalno 10 metra, stoje kola, znači policijska kola, u kojima su policajci, treba da budu dva policajca, zato što dežuriva, da li je 24, 12, stonu, ne znam, i dežuri u toku noći, i oni ne treba da vide, komandir je sebi dao za pravo da kritikuje neke tamo radnike. Moj komentar, ja vas, da kažem, molim da se nazovi Doda, jer ja znam da sam to izgovorila. Ako se detaljno ovako opisuje... Ali to je jako bitno, da kažem. To je jako bitno zato što kroz... nije to što je moja rečenica, to je mogu da izgovori bilo koji iz odbora. Bitna je rečenica zašto? Zato što se kroz tu rečenicu vidi da policija ne radi svoj posao, nego policija
prespava s mene. Jer, opšte, svi znamo da je to javna tajna, ljudi kojima se ne radi, koji žele da odmore, traže da rade, da čuvaju manastire. Zašto? Odnosno i ovdje konkretno Gračanici, manastir Gračanicu. Koji žele da odmore. I oni se, tako da kažem, tako dele poslove. Isto tako, naravno, po izvištajima se vidi na što stavlja akcenat policija. Policije nisu bitni loši međuetnički odnosi u Kišnici i sve ono što se dešavalo u Kišnici. Nigde ne piše da se baš zbog loše bezbednosne situacije i institucionalnog nereagovanja Zoran Trajković odselio iz Kišnice 16. augusta. Znači, to je isto ovaj podatak. Ceo ovaj izveštaj je mogao da, kažem, da stane na dve strane, bez detalja, sa ključnim, da kažem, podacima. Isto tako, negde nije jasno zašto se navodi u onom opisu 10.10. gde se sada navodi sa moje strane svi oni koji snimak, odnosno kada kamera nije radila, jeste radila. Nema uvoda o kakvim snimcima je, nazovi reč, malo je, da kažem, zbunjujući. Ja koja sam bila na sednici, ja koja sam, da kažem, rekla to, malo je, nazovi, zbunjujući. Zato kažem, izveštaj mora da bude malo konkretni i opštiji i dovoljno jasni sa ključnim informacijama koje jesu, tu ne treba nama citiranje do kraja ni mene, ni bilo koga. Ali ako se pišu neka citiranja, ova citiranja bi trebalo, što bi rekli, naglasiti. I ono što jeste, ja verujem da će u narednom izveštaju, završavam, Milane, pošto pominješ na minutažu, ono što će sigurno da se desi, valjda, u nekom narednom izveštaju, da posle moje rečenice, znači tražiti od inspektorijata policije Kosova da se komandir smeni, da sam ja podvrgnuta bukvalno hajki Bratislava Trajkovića zajedno sa svojim inspektorom. Nažalost, i kao jedini civil moram da izgovorim koji radi sa policijom volonterski, koji govori istinu. I žao mi je što je tako i žao mi je što izveštaj treba da bude mnogo, mnogo, da kažem, jasniji, da policija čini to da mi ovdje živimo u bezbednijem okruženju. I to govori svaki sastanak, to govore svi ovi detaljni podaci koje je Lidija ovdje uzovinala. Verujem da će naredni izveštaj imati i tačku, da kažem, odnosno jednu od tema, to da je policija želi da me goni krivično, zato što želim da sa svojim komšijama Albancima živim u miru. Hvala. Ima li neko da doda? Prekidajte mene ko hoćeš, nju nisi prekidao pola sata, slušali smo monolog ovdje, slušamo svaki sedmi. Imate nešto da kažete za tačku dnevnog reda? Upravo pričamo o tome. Pa ne pričate o tome. Znači ja samo želim da kažem da me uopšte ne dotiče
njen stav, koja svake skupštine pokušava i što na grupi, što na skupštini, da proziva moje ime i prezime i da ja, ne znam, imam ovakav stav ili onakav stav o bezbednosti, znaš se dobro ko podnosi izveštaj o bezbednosti, ko brine o bezbednosti i ti je posao. To što je neko član odbora za bezbednost i misli da samim tim što ima prilike ovde da kaže to što je Snežana ispričala, to je nešto, nažalost, naša nesreća. Jadna nam majka, kad je Snežana u odboru za bezbednost. Gospodine, izvinite vam opomenu. Zbog čega? Zbog toga što se ne držite tačke dnevnog reda. Ja sam vas već opomenuo jedan put, sad vam izvinite javno opomenu da se držite tačke dnevnog reda. Držite tačke dnevnog reda. Izvolite, kažite što se tiče izveštaja. Stavite noci. Ja pričam o tome. Vi ovde pominjete neke stvari, da li se ovako ili se onako. Znači, striktno što se tiče izveštaja koji je Lidija obrazlagala. Ja lepo pokušavam da kažem i da, odnosno, iznesem i svoj lični stav kao odbornik ove skupštine, da imam pravo. Jer nisi reagovao kad je ovde neko prozivao neke ljude, a nisu prisutni. Mislim da si trebao da reaguješ. Sve što je rekla Snežana Jovanović, ticalo se isključivo odbora za bezbednost i niko nikog nije prozvao da li ovako ili onako, nego za činjenje ili nečinjenje u odboru za bezbednost. Prema tome, niko lično nije prozvan, ni što se gospodina tiče, niti je rečeno da je on nečistan čovjek, niti je rečeno da on ne radi svoj posao, da je nepošten, nego njegov rad i delatnost u odboru za bezbednost, u kome ja nisam član, a Snežana jeste član, da li ona zaslugom svojom, da li treba da bude ili ne treba da bude, da li će, treba da se smeni ili ne treba da se smeni, što ona odlučite li vi ni ja, vaše lično mišljenje zadržite za sebe ili možete sa njom to da raspravite posle sednice. Sada vas molim da se fokusirate na izveštaj odbora za bezbednost koji je Lidija iznala ovde. Izvolite. Hvala. Ukoliko nema, zaključujem drugu tačku dnevnog reda i stavljam na glasanje razmatranje i usvajanje izveštaja o radu opštinskog odbora za bezbednost za 2023. godinu na predlog Ljiljane Šubarić, predsednice opštine Gračanica. Ko je za? Ima li neko protiv? Uzdržani? Konstatujem da je druga tačka dnevnog reda jednoglasno usvojena. Treća tačka dnevnog reda, razmatranje i usvajanje godišnjeg plana rada opštinskog odbora za bezbednost zajednice za 2024. godinu na predlog Ljiljane Šubarić, predsednice opštine Gračanica. Ljudi, izvolite. Samo sam želela da navedem što se tiče plana rada za 2024. godinu. Isti je kao i plan rada za 2023. godinu, s tim što sam ja samo dodala nevinosti kao organizacija dana opštine i organizacija okoljivotanskih praznika. Jer to je to kao dodatna aktivnost. Inače, to su svi redovi sastavnici, svakog meseca, znači su planirani, sve od projekta su svi. Svakog meseca ima određen
sata, neće koristiti telefon da bi video ono što se je poslalo. Da li u tom planu rada je predviđeno, mene interesuje što se tiče Vidovdana, obložavanja Vidovdana ove godine, da će nekako biti pojačana aktivnost, zato što vidimo da situacija nije tako bezbedna. Da li će ranije da se formira neki operativni plan na delovanje za taj dan? To sve se zavisi od policije, uglavnom i uz koji se radi sa policijom, oni imaju svoje operativne planove i ovaj naravno da. Ovo sam zaboravila. U izveštaju samo treba provući jednu rečenicu o dijalogu koji je prošle godine započet. I onda kad ide opština, učestvuje na svema. Mislim, dijalog između Srbije, Albanaca, Kiša, koji je OSC sprovodio, ali učestvuje... Što se tiče prethodne tačke. Da, zato što smo to pominjali. Izvinite, samo sam to... Za ovu tačku, da li ima neko da nešto doda? Hvala. Stavljam na glasanje tekuću tačku iz dnevnog reda, razmatranje i usvajanje godišnjeg plana rada opštine Gračanica, opštinskog odbora za bezbednost, neću da radim sam, za 2024. godinu. Ko je za? Ima li neko protiv? Uzdržan? Konstatujem da je ova tačka dnevnog reda jednoglasno usvojena. Hvala. Četvrta tačka dnevnog reda, razmatranje i usvajanje godišnjeg izveštaja o radu odbora za javne službe za 2023. godinu. Obzirom da Marko Arsić, predsednik odbora, nije prisutan, izveštaj će kolega Mitrović da iznese. Ovo je samo da izvolite, gospodine Mitrović. Hvala, predsedavajući opštine, poštovanje svim kolegama, odbornicima, poštovanje medijima i predstavnicima OSC. Kao što znate, Odbor za javne službe u tokom 2023. godine održao je jednu vanrednu sednicu na kojoj je bilo reči o problemima kišnih kanala, rečnih korita i divljih deponija. Direktor javnih službi Vladislav Trajković upoznao je članove ovim gorućim problemima, izdao neki plan kako bi se to u budućnosti rešilo, a ujedno i apelovao na građane da svoj otpad i svoje smeće ne bacaju na mestima gde nije predviđeno. Takođe, odbornici su pohvalili direktora i rad odeljenja javnih službi koji su preventivnim delovanjem sprečili poplave u delu opštine Gračanica gde protiče reka Sitnica i ostale reke, kao i klanjanje divlje deponije pored kružnog prelaza na putu između Pravca i Lepa. To bi nekako ukratko bilo ono o čemu smo razgovarali na toj jednoj sednici vanredne koju smo održali. Ja bih dodao samo da, što se tiče izveštaja za prošlu godinu, direktor javnih službi je jedini u čitavom, znači direktorata opštine Gračanica koji je na sve zahteve i pisane zahteve same skupštine opštine jedini dao sve odgovore, ono što je opština tražila od njega, kako u ime odbornika, tako i u ime građana koji su pisali sami skupštini, dok da druge direktorate to nije pohvalno, odnosno oni nisu, pa ni do dana danas neki odgovor nisam dobio. Tako da, direktor je, mislim, pored sporta, jedan od taj odgovornik u ovoj opštini. Hvala. Ima li neko nešto da doda? Godišnjeg izveštaja od rada odbora za javne službe za 2023. godinu. Ko je za? Ima li neko protiv? Uzdržani? Konstatujem da je izveštaj jednoglasno usvojen. Hvala gospodinu Mitroviću, konstatujem da je odbornica Marija Grbić prisutna. Peta tačka, razmatranje usvajanja godišnjeg izveštaja o radu odbora za zajednice za 2023. godinu na predlog Aziza Karadolomija, predsedavajućeg odbora za zajednice. Gospodine Karadolom, izvolite. Dobar
Da, poštovanje predsjedavajući, poštovanje svim odbornicima. Zdravstveno nisam dobro, pa ću pokušati nekog da vam poterapijam se. Ali ovako, u kratkim crtama, pošto svi materijali imate, da vam objasnim detalj rada odbora za zajednice. U 2023. godini održano je 10 redovnih i 2 vanredne sednice. Da vam ne bih išao od meseca za mesecom, u kratkim crtama ću vam reći da su prisustvovali obično KFOR, zatim OEPS i Kancelarija za UNMIK. Policijska stanica se uvek odazvala da li komandir Trajković ili Svetlana Kapetanović. Ono što bih napomenuo i da je najbitnije, da su svi direktori po pozivu bili tu od obrazovanja Brankice Ničića, zatim Aleksandra Đekić, direktora finansije Slaviše Ničića i tako dalje. Jedan detalj bih samo napomenuo, gde smo, eto, na zahtev gospodina Jeftića, to je bilo jedna izuzetna stvar, gde su prisustvovali ljudi iz nevladinog sektora, Advancing Together i CSD, gde postoji mogućnost i na koji način bi nevladin sektor mogao da se uključi i u tim idejnim projektima i u cilju rešavanja problema i poteškoća svih zajednica, kako bi oni mogli da ostvare svoje neka prava u smislu tog dela saradnje. Kao zaključak bih samo dodao, Odbor za zajednice kao savjetodavni odbor Skupštine opštine u 2023. godini uspe da vrši koordinaciju između meštana i lokalne samouprave uz pomoć redovnih članova i od strane lokalnih savjeta svih zajednica na teritoriji opštine Gračanica. Na taj način deluje, odnosno utiče na širenju pažnje ka problemima svih manjinskih zajednica. U nadi da će nastupajuće 2024. godine imati više sluha i mogućnosti na zahteve i spomenute goreće probleme koji će uvrstiti u prioritet realizacije. Zahvalio bi se i gospodinu Agrenu Kradonami i Zorani, pošto su oni naši stalni članovi za pomoć oko papirologije, a ima je dosta. I jedan samo bih eto dopunio detalja, to je što se tiče bezbednosti. 2022. godine smo imali 40 porodičnih nasilja. 2023. imamo 41 porodično nasilje. Za ovako malu teritoriju mislim da imamo prioritete čime bi trebali da se pozabavimo. To je samo ono što bih mogao da vam kažem. Zahvaljujem se još jednom svima. Ukoliko ima neko pitanje, izvolite. Hvala gospodine Kradovami. Otvaram diskusiju povodom pete tačke. Imam neko pitanje za gospodina Kradovamija. Imaju li odbornici koji su u odboru za zajednice nešto da kažu, dodaju? Da. Zahvaljujem puno. Hvala. Sada je na glasanje petu tačku dnevnog reda, razmatranje usvajanja godišnjeg izveštaja o radu odbora za zajednice za 2023. godinu. To je da se Kradovamija, predsedavajućeg odbora za zajednice. Ko je za? Ima li neko protiv? Uzdržani? Konstatujem da je peta tačka dnevnog reda jednoglasno usvojena. Šesta tačka dnevnog reda je razno. Želim samo da obavestim odbornike Skupštine opštine Gračanica da je Skupština opštine Gračanica od ministra za lokalnu samoupravu, odnosno ministarstva, direktno od ministra za lokalnu samoupravu, dobila, da tako kažem, jedan mail koji se odnosi na samu predsednicu opštine, direktorate i na mene kao predsednika Skupštine, samim tim i na vas, tendenciozni, politički i namerno usmeren mail koji je bez ikakvih dokaza i bez ikakve težine optužuje kako samo Skupštinu, tako pretpostavljam i sve odbornike i srpske i albanske u okviru ove Skupštine, da mi vršimo nepotizam, da kod nas vlada bezvlašće, da diskriminišemo sve ostale grupe, pre svega albansku i druge manjinske zajednice u samoj opštini, a što se tiče šest stavki koje su navedene tamo bez ikakvih dokaza. Opština Gračanice, sam direktorat opštine Gračanice je dao odgovor Ministarstvu za lokalnu samoupravu u vezi sa tih, mogu da sa tim da kažem, lažima koje su iznešene i
dao u potpunosti materijalne dokaze da sve to što je tamo rečeno nije istinito. To isto ćemo i mi odgovoriti kao Skupština, samo što ćemo, vi ćete biti naravno upoznati, samo što ćemo to umesto samo ministarstvu proslediti na druge organe, OSC i UNMIK, jer je ovo čisti vid političkog pritiska samog ministra za lokalnu samoupravu koji se sam ne pridržava određenih zakona koji su nametnuti, odnosno izglasani od centralnih vlasti same Skupštine Kosova, a koji se odnose na dvojezičnost, na rešavanje određenih stvari, jer ni jedan mail koji smo dobili od strane ministarstva nije uopšte ispoštovan i ispisan na jezik, na jeziku koji koriste obe zajednice, znači na jednom i na drugom jeziku. Pored niz drugih stvari koje su takođe, da kažem, diskriminatorski u odnosu na samu ovu opštinu i na, na ovaj, neistine koje je sam ministar izneo u vezi svega ovoga. Želim samo da vas obavestim da će, znači, biti i druge institucije obaveštene što se tiče ovog odgovora i da ćemo takođe se žaliti zaštitniku prava građana, jer sve ovo što je iznešeno, ove neistine koje su iznešene od strane ministra za lokalnu samoupravu, su političke, tendenciozne i dovode do narušavanja odnosa između srpske, albanske i ostalih zajednica u opštini Gračanica. Toliko. Ako ima neko nešto da doda. Ili neko drugo pitanje. O svemu ovom bit ćete blagovremeno obavešteni. Kao i o našem odgovoru koji, je, koji će biti prosleđen. Da, naveli su šest primera gde se, gde, ovaj, se navodi da služba, navešću vam neke, služba katastra ne radi kako treba, da oni ne izdaju, da traže ukidanje određenih stvari koje su donete za izdavanje građevinskih dozvola, ono što je zakonski, što je ranije prihvaćeno, što je ovaj, odrađeno na prethodnim vladama, gde je usvojeno to, gde je usvojeno zakonu, gde nije poništeno, gde nije naloženo, znači menja se, meša se direktno u strukturu, odnosno ovlašćenja lokalnih samouprava, traži da se neke stvari urade protivzakonito, traži od nas da se zastupe druge zajednice, iako je raspisan konkurs da se u Kancelariji za zajednice zaposli određeni broj, to je, mislim, gospodin Gaši tražio da se određeni broj radnika zaposli, ali se na konkurs koji je otvoren za 3 ili 4 radna mesta, niko nije javio. Znači, sve ono što je, opštine sve to, direktorati su sve to podneli kako je trebalo da bude sa, u potpunosti sa dokazima i odbacili su njihove tvrdnje, ali smatram da u ovom trenutku to uopšte nije realna stvar i nema potrebe za vršenjem takvog pritiska na samu opštinu, pogotovo što je prozvana Skupština, da nas su prozvali da mi ne rešavamo nikakve zahteve građana, što, ništa ne stavimo u odbranu građana koji su tražili zahteve od nas što se tiče ubrzanja katastra, ubrzanja uknjižavanja zemlje i tako ostalih stvari, pri čemu Skupština opština nije dobila ni jedan jedini zahtev od bilo koga što se tiče tih stvari. Znači, to su sve notorne laži koje su plasirane gore, a bez ih... Niti je ministarstvo tražilo od nas da urgenciju ili zahtev da se proveri zašto nešto nije urađeno. Znači, paušalne optužbe koje su prenete gore... Pa ne znamo da li ima prijava, jer nema povratne informacije prema nama da se izjasnimo po toj prijavi. Ja pričam u ime Skupštine, kao odgovor Skupštine. Znači, ni jedan jedini zahtev nije bio upućen Skupštini. Ni jedna jedina stvar koja se tiče domena nas kao Skupštine.
na taj način iznete tvrdnje lažne i degradiranje same ove skupštine ne može ništa drugo da donese nego do raspirivanja nekih nesuglasica među ljudima koji su ovde žive mirno, da kažemo, nema apsolutno nikakve potrebe za dizanjem tenzije u ovom trenutku, a ministar očigledno to želi. Zvanično, da. Ako taj nazovi odgovor treba da ima umešanost svih odbornika, ja prvo stojim na raspolaganju. Ne, odbornici će svakako... Da se, da kažem, uključe u odgovor... Ne, ili ćeš ti u ime nazovi svih nas, jer evo, ne glasit ću, to su, kažem, gluposti. Potrebit ću narodsku reč. Piše se i za puno stvari Albancima pita nego Srbima. Ma to nema veze sa tim. Mi pričamo o nekim stvarima koje su totalno lažne, Snežana. Nećemo da ulazimo u dublju analizu sad ovoga. Nećemo da ulazimo, ali kaže, zato što stalni pritisak iza koga očigledno stoji zamenik predsednika od jutrima i jednika. Nije tačno, nije tačno. Ali iza pojedinih stvari on se upotrebio rečima pretnje, tužbe i svega ostalo zajedno sa Skendrom. Snežana, prekinut ću vas sad ovog trenutka. Samo činjenica, samo činjenica da je šef misije Devenport u nekoj situaciji za Skendera Tačija izgovorio... Neću da dozvolim, neću, prekidam ovo. Ko je sve umešan, to... Snežana, nećemo o tome. Ljeutrima je ti potpisao odgovor opštine Gračan. Pa da, on je uključen i on je potpisao i složio se sa tim da to nema veze sa realnošću, da to što se radi jeste politikanstvo. Tako da ne želim da bilo koga ovde prozivam, ja mislim da je ovo na nekom višem nivou, da je to do samog ministra koji sebi dozvoljava takve stvari da se meša u zakonodavno telo opštine Gračanice, iako to nije u njegovoj nadležnosti da se on meša. On je taj, jer je svaka, samo trenutak, svaki odgovor, svaka odluka koja je donešena ovde ide na procenu zakonitosti u samo ministarstvo. I samo ministarstvo odbija, odnosno daje saglasnost ili ne daje saglasnost na neke odluke koje su donešene. I samim tim, ovo što se radi, ni po kako drugu stvar ne može da se postavi, nego ako je nešto napravljena neka greška, znači da su oni isto napravili grešku. Jer su oni bili telo koje je iznad nas, koje treba da vrši reviziju ovoga ovde. Prema tome, da li ministar želi da neke greške koje su u njegovom ministarstvu prikrije ili nešto drugo, a mada ne postoji ni jedna stvar koja je ovde rađena protivzakonito. Tako da se ovo sve svodi na čisto politikanstvo i na prikupljenje političkih poena od samog ministra. U svakom slučaju, moja dužnost je bila da vas obavestim, isto kao što ćete dobiti odgovor na narednoj sednici ili umeđu vremenu, kao odbornici da budete uključeni to i da budete obavešteni o ovakvim stvarima. Hvala. Ima li neko još neko pitanje, nešto po tačku razno? Izvolite, gospodine Granj. Da, prosledeći, bit će vam prosledeći. Hvala. Šta? Ukoliko nema nekih daljih pitanja, zaključujem 6. tačku dnevnog reda i zaključujem prvu redovnu sednicu Skupštine opštine Gračanica. Hvala.